Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je da bi bilo dobro da država odobri bivalentnu vakcinu protiv koronavirusa, jer će, kako je naveo, u Srbiji stići australijski soj koronavirusa BA.2.4.1. Kod nas dominira BA.5 soj, kod mladih ne može da napravi velike probleme, ali stari ljudi, hronični bolesnici oboljevaju i dalje imamo visok broj umrlih, rekao je Tiodorović. On je ocenio da se sve manje obraća pažnju na koronu, a ne bi trebalo da tako, jer je virus i dalje tu. Tiodorović je rekao da se krajem godine može očekuje grip. Grip očekujem krajem godine, uvek dođe period godine kada ga ima u zbiljnim obimu, kazao je on.